Naših običaja kao što je pečenje rakije za osobne potrebe nećemo se morati odreći, ali ako te proizvode želimo prodavati, morat ćemo poštivati propise o trgovini alkoholnih proizvoda. U Evropi isti zakon važi, u Evropi isti zakon važi, peci sebi državu ne laži, peci sebi državu. Sada želim reći 0800 622 622.